say, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. Jesi skužila da se danas svi nešto došaptavaju? Da, očito nešto novo ima u školi. U ovoj školi ima baš puno zanimljivih stvari, situacije i događaja. Još se nisi navikao? Pa baš i ne, ali ono. O, vidi ko nam to dolazi. Šime, di si stari? Haj ekipa. No. Šime, šta ima? Daj 5. Okej. Buraz. Šta je to bilo? Nemam pojma. Ovo je bilo baš zanimljivo. Niko! Šta je? Šta se sad u školi događa? Mi ništa ne razumijemo. Pa možda sam malo proširio priču. Ti si što? Da. Tupane, to može loše završiti. Pa po rezultatima mi se ne čini baš tako. O čem pričaš? Šime, daš mi svoj broj? Mislim da ga baš nemam, pa ono. Haj Šime, šta ima? Kak si? Hej Šime. Lola, zapamti da si moja cura. Šta? Ti si genije. Hvala, znam. Šta je to genije? Nešto jako super. Aha, okej. Dobro. Šime, dolazi. Osjećam se čudno. To ti se, dragi moj Šime, zove imati prijatelje. O čem ti to? Pa jučer su me svi mrzili. Znaš, ljudi ti se brzo mijenjaju. Bome znam. Kakvi su to tračevi o našoj prijateljici? Da, kako se usuđujete? Nemojte nam dirat našu Flower, jer ćete imat posla s nama. Da. Wow, cure, malo lakše. Mislim, morate nam možda povjerovat, znate ovoga. Oprosti, ti diraš jednu od nas. Kad diraš jednu od nas, diraš sve vas. Gledaj, ti nisi loša osoba, znam to i možda samo moraš malo nama povjerovati. Mislim, ljudi nisu onakvi kakvima se čine. Nemoj mi tako govorit ko da sam dijete u 1. razredu. Ali nisam mislila ništa loše, zbilja svi ti. Dobro me slušaj ti, Sheldone. Još jednom reci nešto o Flower i konem ti se, nećeš više imati glavu. Dame, odlazimo. Da, odlazimo. Totalno. Wow, koji je njen problem? Da, kako može tako pričat s tobom? Ide mi je pokazati. Ne ideš nikuda, žao mi je, ne može, ne. Ali bila je tako prema tebi, tako zločest. Smiri se, diši, ajde. Pa kada si to čavao? Ne možeš, ne. Dobro, ali samo zato što ti tako želiš. Nije ona zločesta. A nego kakva je? Samo ne vidi kakva je Flower. Ne želim da ih Flower uvede u još veće probleme. Još će sad njih početi svi izbjegavat. Savršeno. Zašto ja uvijek upadnem u ovolike probleme, u ovakve glupe probleme koje ne znam ni kako riješiti? Dobro, Sheldon, okej je, smiri se. Smislit ćemo nešto. Ekipa. Poprosti što kasnim. Autobus mi je pobjegao.
Jesam li nešto propustila? Puno toga si propustila. Neću pričat. Ni ja. Dođi Eva, moram ti sve ispričat. Nećeš vjerovat što se sve dogodilo. Sad moramo riješiti još jedan problem. Baš divno. Možda je bolje da se s nikim nisam sprijateljio, da sam uvijek ostao misterij sve dok mi ne završi ova vražja škola i da budem nitko i ništa, mada nema veze, ali nisam ti htio napraviti još problema, Sheldon, oprosti. Ne govori tako, Šime, ti si moj najbolji prijatelj. Što je sa curama? Rekao sam prijatelj, znači muško. Znači nisam ti jedini? Joj, Šime, daj, uozbilji se. Sorry, zezam se, aj. Da. Šime? Da. Mogu prepisat zadaću od tebe, please, zaboravio sam riješit. Aj. Kad ćeš ti počet pisat zadaće? Oprosti, znam, oprosti. Ovo je zadnji put da ikoga pitam za zadaću, obećajem. To si rekao i jučer, i prekjučer, i još prije 2 godine. A please. Dobro, stvarno si nedokazan. Čekaj, što si sad upravo rekao? Šta? Što si malo prije rekao? Rekao sam šta? Ne, prije toga. Da je nedokazan. To je to. Šta? Da, stvarno, šta? Dokaz. Treba nam dokaz. Sam ću prepisat. Da, ali kako ćemo napraviti dokaz? Otkud nam? Trebat će nam mozak za to. Cure. Da, Sheldon? Da? Treba nam dokaz. Čekaj, ti misliš da nas dvije to možemo napraviti? Pa da, vas dvije možete sve. Jesi čula, Nina? Ovo je vrijeme kad se trebamo dokazati. Daj 5. Daj 5. Dobro, jel imate ideju? Imam ju. Izgubila sam ju. Imam ju. Opet sam ju izgubila. Ja imam ideju. Ovamo. Ovako ćemo. Da, znam. Odlična ideja, cure. Vrijeme je za posao. Ajmo. Da, a ta haljina, znaš kak je fancy? Da. Da znaš kakav su ti trači izmislili. Užas, ne znam što im je. Ne znam šta sam im napravila. Ma, pusti ih. To će brzo proći. Mislim da je za sve krivo onaj glupi Šime. Da. A nemoj ga krivit, možda on zbilja... Ne budi takva, Flower. Ne mogu dozvoliti da budu takve prema mojoj najfrendici. A želiš li doista znati kakva je ta tvoja prijateljica? Sheldon, znaš što sam ti rekla? Dobro, a što bi mi rekla kad bih ti ja rekao da imam dokaz? Da Flower zaista nije takva kakvom se predstavlja. Dokaz? A kakav dokaz? Što ste sada izmislili o meni? Snimili smo tvoj i Šimin razgovor. Kakav razgovor? Daj da vidim. Ne, znaš, oni ti sve to izmišljaju, nemoj ih molim te poslušati. Ja nikad ne bi bila zla prema nikome, pogotovo prema Daj da vidim. Dobro. Evo. Spremi se.